Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Za početak želim da vam čestitam praznike, da vam poželim sreću novu godinu i Božić. Danas je Božić, tako da Hristos se rodi i nadam se da će nam ova godina svima biti dobra, pre svega zdravstveno, u nekom globalnom smislu i nadam se da ćete provesti ovu godinu u zdravlju, sreći i da ćete bar ispuniti neke ideje od onoga od onog plana koji verovatno imate ili nemate. Ali u svakom slučaju želim da vam ova godina bude dobra i uspešna. Ja sam odlučio u ovom videu da govorim o nekim okvirnim planovima za 2022. što se tiče kanala. Prethodne dve godine su me naučile da nekako ne planiram previše, zato što su se ispostavilo da su svi planovi prilično krhki. I ova situacija s pandemijom me nekako učvrstila u tom uverenju, tako da sam ja napravio neki okvirni plan šta bih to želeo ove godine da čitam, čime bih više voleo da se bavim. Ja ovde gledam telefon pa sam stavio neke crtice, tako da ću odatle i da krenem. Ono što je definitivno činjenica jeste da bih ove godine, to je što je prvo na tom spisku, jeste da bih voleo da se više posvetim kinematografiji. Već ste videli jedan od takvih videa na mom kanalu, dakle neka vrsta mešavine filozofije i kinematografije. Mene to jako zanima, jako me zanima kinematografija, ali često pre uzmem da čitam nego da gledam film. To je neka moja vrsta lenjosti, prosto mislim da je do formata, da je do medija, tako da to želim da promenim ove godine. Jedno vreme sam zaista dosta gledao filmove, pre svega mislim na klasike, a onda sam prestao. Međutim, najviše volim tu kombinaciju filozofije i filma, tako da je to nešto čemu planiram ove godine da se posvetim. Što se književnosti tiče, što se knjiga tiče, voleo bih ove godine da se podrobnije upoznam s Pekićem. Mi u srednjoj školi nismo radili Pekića. Zaista, što se tiče naših autora, upoznao sam s većinom. Eto, Pekića nisam imao prosto prilike da se susretnem s njim. Hteo sam da kažem na moju sramotu, ali ne mislim da je na moju ili bilo čiju sramotu, prosto verujem da je možda i bolje što se s Pekićem nisam ranije susreo, tako da ove godine planiram to da promenim. Ne verujem da ću baš odmah uzeti Zlatno runo, ali uzet ću knjige za koje smatram da je bilo dobro početi Pekića, s kojima mislim da je bilo dobro početi čitanje Pekića. Tako da, eto, to je jedna od stvari. Planiram i da završim Prustovu potragu za izgubljenim vremenom koja je započeta prošle godine. Što se tiče Ivaninog i mog čitalačkog kluba Pod staklenim svetionikom, ove godine, evo sad ću zvanično da otkrijem, smo imali u planu da čitamo knjigu Prohujelu s vihorom, tako da se tome radujem. Bože zdravlje, ćemo organizovati na proleće tamo neki sastanak, tako da ćete moći da se prijavljujete kao i prošle godine za Rat i mir i već se unapred tome radujem. Što se tiče emisije Lica knjige, ja se nadam da će situacija sa koronavirusom ove godine biti blaža, tako da će ljudi želeti da se odazovu. Ja sam jedno vreme počeo to aktivno da radim, onda se neki ljudi prosto nisu odazvali, nisu želeli da učestvuju, što je opet, naravno, mislim, njihovo pravo i gubitak, ali prosto neki nisu želeli da učestvuju, neki nisu odgovarali uopšte na mail, neki zbog ove situacije novonastale, to jest više nije novonastala s koronavirusom, tako da verujem da razni su tu razlozi u pitanju, ali evo, nadam se da će ove godine to biti, da će malo bolje biti. Već imam jedan onako dogovoren sastanak s jednim autorom knjiga za decu, tako da se nadam i tom intervju uskoro, to jest razgovoru. Što se tiče nekih daljih planova vezanih za kanal, gledam, evo, samo da vidim da li imam još nešto što bih želeo tu da ubacim. Trenutno završavam, to jest ne završavam, nisam ni na polovini, knjigu Nemirna krv Roberta Galbraitha, odnosno J.K. Rowling. Kao što vidite, ne znam da li vidite ovdje ispred mene,
i za mene. To je serijal krimi romana J.K. Rowling, ovo je peti po redu i knjiga ima skoro 1000 strana, 970 i nešto, tako da je aktivno i jako počela ova godina. Pre toga sam završio Nietzscheovu knjigu Sumrak idola i to je još jedna od stvari koje bih više želeo da posvetim pažnji ove godine, filozofija. Prosto, s jedne strane sam to studirao, sa druge strane ja ne mislim da čovek proučava filozofiju samo proučavajući kao nužno filozofska dela. Mislim da je kod mene filozofija inkorporirana u sve i da se nje uvek dotaknem šta god da čitam. Ne uvek, naravno, ali u većini slučajeva. Tako da se nadam da će malo više filozofije biti ove godine na kanalu. Vidjet ću da snimim video o Sumraku idola. Takođe sam dobio još dve knjige Tomasa Mana, nadam se da će, verovatno će i ova godina biti u duhu Tomasa Mana, prošle godine su Buden brokov i ove godine će verovatno nešto drugo. Ono što mi je u planu da čitam, dakle, pored Pekića, pored Prusta, je takođe Zlatna beležnica Doris Lessing, koju sam već naručio preko Kupinda, to je Agorino izdanje, međutim, rasprodato je, tako da sam ga našao na Kupindu, hvala Bogu. Biće reći o tome. Ovo su sad sve okvirni planovi onoga što vas eventualno može sačekati na kanalu. Ako se setim još nečega što je bilo vredno pomenuti, ja ću u nekom od narednih videa kazati, reći. Evo, gledam sad ovde da li ima nešto. Da, imam ovde knjigu Vladislava Špilmana Pijanista, koju su mi poslali iz izdavačke kuće Sumatra. To bih voleo da pročitam i da pogledam film. I vidjet ćemo, ima dosta autora s kojima želim da se upoznam ove godine. Moyen je jedan od njih. O Moyenu sam zaista dosta dobrih stvari čuo. Tu je Hronika Palanačkog groblja Isidore Sekulić, koju sam ja započeo pre nekoliko godina. To jest, u nekom trenutku sam je čitao, ne znam samo koji je format, oblik, neku od priča. Takođe, nisam snimio video o Isidorinom romanu Đakom Bogorodičine crkve. Ne znam šta će biti s tim, čekamo proleće, prošle godine se sve to zakomplikovalo oko ove situacije, sad bi već možda trebalo da snimim, da pročitam ponovo roman, kako bih imao sve detalje u rukama, jer znate već kad prođe godinu, dve dana, a kad aktivno čitate, svi ti detalji koji mogu biti značajni za analizu nekako ispare, ako se time ne bavite aktivno. Ili ako vam nije roman onako ostao ne znam koliko u svesti, a meni Đakon prosto nije, jer ne mislim da je to dobar roman. I eto, to su neki od planova za 2022. godinu. Zaboravio sam da vam kažem još jednu jako važnu stvar, a to je da je moja zbirka poezije gotova, nosi naziv Ničeg mekšeg od senki i ja se nadam, Bože zdravlje, da ćete ove godine moći da je čitate. Poslali smo je na neki konkurs čisto probno, ali da se tu ne desi ništa, svakako imam planove s nekim izdavačkim kućama da se to izda. Tako da sam baš srećen, bio je to višemesečni, onako iscrpljujući proces prilično, ali kad smo završili, kad sam pogledao sve to odštampano na jednom mestu, bio sam baš ponosan i srećen na samog sebe i na nas koji smo radili. Tako da, eto, još sam to želeo da vam kažem, pošto sam zaboravio i eto, to je to. Pa se vidimo u nekom narednom videu. Bože zdravlje. Ćao!